Балканска певалка, а и што лепо знаеш. Знаеш шта, пази, да ти ја кажам. Ја имам за себе спотове. Имам албум издат. Имам, брат, организовано 20 турнира у баскету. Имам, брате, шта очиш? Шта ти имаш и за себе? Ти имаш лутку. Обишло си 30 кафана и утрипало у глави да ти нека, брате, кафанска певалка. Ти имаш само лутку беду. Знаеш шта ради кафанске певалки поради што певај? Знаеш? Знаеш ти добро шта ради. Знаеш ти шта ради, добро. Ти си лутка мизерија и гнига. Ти нисі ни мајка, као друго. Ти си индивидуа која плебеће и вређа и оћеш вређање. Ево ти вређање. Ево ти вређање. Не, до петка ћеш видети. А онда моли овако, узми ону своју малу иконицу. Рећи, молите Боже да испадне луча. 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 Моли се тако. Ти си врашћица, једна гнидица.